Današnji koktel realizujemo u ambijentu hotela Patrija, zato se i čuje ova možda atmosfera po koji put. Patrija je puna gostiju, imamo i publike ovde, tako da nemojte se iznenaditi, možda i ako nam neko protrči kroz kadar, ali nadam se da neće. Kao što smo obećali, ovaj koktel će biti pun pozitivne energije, mnogo zabave, mnogo muzike. I zato smo u goste pozvali jednu mladu talentovanu devojku, njeno ime je Jelena Dubovi i dolazi nam iz Subotice, a u čemu je ona talenat? Ja mislim da to jedan kadar može da prikaže. Tu je Jelena, tu je gitara, dobro mi došla. Dobro večer, hvala. Kako si? Hvala na pitanju, veoma dobro. Jedva čekam da čujem tvoju svirku, ali pre toga, ovako, ti si 92. rođena, dosta si mlada, a već kažu za tebe da si izraziti talenat kada je gitara u pitanju. Kada si prvi put srela s tim instrumentom? Pa, gitarom sam se prvi put srela sa 4 godine, kada mi je otac poklonio gitaru koju je on sam napravio. Sam napravio gitaru čovjek? Da. A on se bavi muzikom, mislim? Ne, on je antitalenat za muziku. Pa kako je znao napravio gitaru čovjek? Pa, ne znam. Možda se razume malo u drvo. Dobro. I da bih počela ići na časove gitare sa 7 godina u prvom osnovne. To je bilo čisto klasična muzika i španska muzika kod profesora Dragić Josipa. A šta volila si, baš tu vrste muzike onda? Pa, ne baš, nego roditelji, znači. Aha, oni dobro su želeli to. I da bi ja već negdje tu u 6. razredu, 5. primetila da mene ipak privlače neki blues, neki rock, nešto malko savremenije. I onda sam u osnovnoj školi organizovala prvi školski band s kojima smo tako nastupali po školskim svečanostima. Svaka čast. Koliko vas je bilo onda? Petoro. Petoro, super. I to me je uvelo u električnu gitaru. I onda sam posetila Junior Music Workshop. Dobro. To je kamp rock muzike, bio u Subotici. Tu sam od oca dobila prvu električnu gitaru. Tvoje sreće nije bilo kraja, pretpostavljam. otprilike. Ali kad su vidjeli kako ja pojačalo malo uvek sve glasnije i glasnije, onda baš nisu bili sretni što su kupili. Ali evo. I kako su pregrmeli sve te tvoje vežbe i sve te tvoje tako? Pa, teško, ali su morali. A koliko sati dnevno vežbaš? Pa sada mnogo manje nego pre. Kad sam počela i kad sam dobila svoju 5. gitaru, Fender klasično, onda je bilo po 8 sati vežbanja dnevno, znači to mi je bilo sve na svetu. Sad zbog obaveza, zbog škole, moram to da smanjim na nekih 2 sata, sat i po dnevno. Čekaj, ti si 92. godište, ti onda ideš u srednju školu ili si završila srednju školu? Maturantkinja. A, maturantkinja, ekonomske škole? Tako. Jel planiraš nešto dalje? Planiram. Šta? Pravo, verovatno. Pravo? Da. Srednje ekonomske? Pa da. Pa gdje ti je to palo? Na pamet? Pa zato što sam htjela gimnaziju, ali neki blagi uticaj roditelja koji su me ipak malo preokrenuli na ekonomsku. A šta je sa muzičkom školom? Pa htjela sam ja da upišem osnovnu muzičku, ali sam imala problema sa astmom koju sam u pubertetu izrasla i u zimskim periodima nisam mogla da pričam, a kamoli da pevam i da idem na časove solfeđa, pa ipak to ostalo na bazi privatnih časova. Rekla si, imala si svoj bend, dosta si rano počela. Pretpostavljam da kao i svi gitaristi, kada počnu tako od malih nogu, onda oni menjaju bendove, onda imaju više bendova. Da. Po koliko bendova si svirala? Sa koliko bendova si radila? Pa, dosta bendova sam radila. Jedan moj omiljeni, koji mi je dalje najbliži srcu, jeste Ina Morata. S njima sam radila tako oko godinu dana. Radili smo isključivo komercijalnu muziku. E sad tu podrazumijemo također i današnje MTV hitove, ali i hitove od 60-ih, 70-ih, 80-ih, 90-ih. Uopšte na sve što bi publika mogla da zapraši. Ali uglavnom si ostala na onome zabavna pop rock. Pop, da. Narodnjaci ništa? Ne. Nisi ni probala? Pa probala jesam, ali ne nalazim se baš u tome. Aha, dobro. I da, svirala sam metal isto u jednom bendu, na Adrenalinu, gde se među pesmama u repertuaru našla i popa metal pesma. Nije bila loša, ali opet nije to moj fazon. A gde si imala onako prvi zapaženiji javni nastup? Pa prvi put 2007. Na Korzovu, Subotičkom, za Dan grada smo svirali. I kad sam sa gospodinom Gabor Lenzelom nastupala sa retro bandom. On je bio jednom i gost naša emisija, jeste? Pa to je onda bilo velika čast za tebe da sviđaš se tako dobrim bandom. Znači, zaista sam mu zahvalna što me pozvao i što mi omogućio da nastupam sa njegovim bandom. Thank you.
fantastični muzičari, savršen sklad, znači sve, sve, sve. Onda si zapažena bila i onda su te ne samo mlađi nego i stariji zapazili, pa, kao da, mi recimo iz ove ekipe, jeli? Dobro, a posle toga? Da, posle toga, evo sad sam se da iskusim malo i druge žanrove. Sviram u jednom punk bendu. Da. Punk nije zaboravljen, ne? Nije, nije. Aha, dobro. Punk ne umire. to je autorski bend. Sviramo isključivo autorske stvari, nastupamo po festivalima, pošto nema baš nekih lokala gde bismo mogli da sviramo tu vrstu muzike. I imam još jedan bend koji trenutno još nema ime, nažalost, ali isto čista komercijala, znači od Rihane preko Alicia Keys, Chris Isaac, od savremenog do starijeg, znači sve obuhvatamo. A kaži mi, koliko gitara si dosta promenila? Pa što se tiče klasičnih gitara, dosta, a električna gitara imam svega dve. Prva gitara mi je bila Squire Fender Stratocaster. To je poznata, da, da. Znači, volim je i dan danas, ali ne sviram je baš puno. Evo, druga gitara je ova gitara, Ibanez S320. Ona mi je zapala za oko zbog mog idola, Joea Satriania. On svira nešto slično ovim gitarama, pošto je tanko telo i lagana gitara, tamo za ovake niže ljude kao što sam ja. I zadovoljna sam, zaista sam zadovoljna i sa zvukom gitare, i sa vratom, i sa svim. A čekaj, to je sad ono top model ili imaš ambicija nešto? Imam. Joe Satriani ima svoje sopstvene modele koje jednog dana želim da kupim. I koliko to košta? Pa, gitara koju bih ja volala, to je negde oko 8000 funti. Ajde, prevedi mi to u evre. Pa, negde oko 9500 evra. Au! Mnogo, ali jednom. Dobro, jednom. To baš nećeš kompletirati roditelje da se ispisi toliko već. Ne, nikako. To jednom kad ja malo ostavim. Malo čas si pomenula neke festivale. Jesi ti nastupala na nekom festivalu? Nastupala sam na Tribute Hits festivalu. Nastupala sam na Hit 202. To je bila odlična atmosfera. Održala se na Palicu 2007. ili 2008. nisam sigurna. Na tom festivalu nastupaju mnogo, mnogo bendova i bira se kao hit leta, ako dobro znam, ili hit nedelje, tako nešto. Ne znam da li sam. Nastupala sam za nedelja Međunarodnog dečijeg pozorišta, to je isto kao neki mali festivalčić tu u Subotici. I to je to, ja mislim. Odlično. Tvoj pravac je sada neki... Za sad punk? Ne, ja sam za blues. Aha, blues. Dobro. To je moja ljubav velika. Šta su ti planovi? Moji planovi? Pa, sad radim na autorskom materijalu, znači na solo autorskom materijalu, ne sa bendom, nego već sama da izdam nešto. Što bi trebalo da bude tu nešto u žanru blues, malo moderniji blues, sa malo jačom distorzijom i malo žešćim zvukom. I planiram da sa ovim bendom kojim sad radimo, komercijalu, da pokušamo što ozbiljnije i da izađemo malo i da vidimo. A nisi pokušala, recimo, ta zaječarska gitaradija uvijek bila tako interesantna, atraktivna, pogotovo za neke mlade grupe i planirali smo je, planirali smo, ali naš raspad i na Morate nastupio pre gitarijade, tako da. Pa možda ti vidimo uskoro i na zaječarskoj gitarijade, ko zna. Iskreno se nadam. Šta si nam pripremila za danas? Šta ćemo čujem? Pripremila sam od Joe Satrianija pesmu njegovu autorsku, kao što sam spomenula, on je moj idol, a pesma se zove Super Cola Soul. Jelena, ne znam šta da ti kažem, super si cura, želim ti puno uspeha kako na privatnom planu, tako i na ovom poslovnom, a najviše na fakultetu koji ti predstoji sledeće godine, pa možda te tamo zapaze, ako ćeš studirati na ovom sadu u Beogradu, možda te zapaze neki menadžer i nikad se ne zna. Uglavnom, sve u svemu, želim ti sve naj i ajde da čujemo tu kompoziciju. Hvala lepo.
evo, da ne kažete da pričamo samo o ozbiljnim temama, ovu emisiju smo posvetili najmlađima, pa i onim nešto starijima. Nadam se da smo zadovoljili sve ukuse. Samo za kraj emisije da napomenem da je razgovor sa Dušanom Svilarom uradila naša saradnica Una Bećar. Zahvaljujem se u ime cele ekipe. A mi se, poštovani gledaoci, sa nekim drugim temama vidimo za 7 dana u isto vreme na isto mesto. Želim vam svako dobro. Moje ime je Ivanka Ognjanov i prijatno.